I kućane koji su malo u gasu, koji vole to malo Šta opasno, kaže, ovo, ono, opasno, pa jel, da, Dara Boba po Mare? gradu pravi Šta probleme li i radi to. Dara u pičku, Mare? Važi. Dobro. Evo sa nama u studiju, došao da nas ispoštuje Nenad Macanović, nećemo da kažemo manje brando, Nećemo bebica, kažemo ali... bebica, stvarno to nam je zabranjeno, ali... Eto. Kako Maca. si, šta se radi, kakva je situacija kod tebe, Nenad? Eto, imao si prilike da čuješ Zolu. Malo sam bolje, Aj, joj, ovdje je mokro Kako sve. si bio? Bio si loše baš, jel? Reci mi, kako ti, imaš neke komentare na ovo što je Zola sve rekao, da li je to... Pa imam, a evo sad čak dok je on ovdje pričao na radiju i Nevena je rekla da je ozbiljan prevarant i da je ozbiljan lagod, jer zvao je Nevenu izolaciju u nedelju i u subotu, kada reče Nevena da je zvao, Aha. da spavaju tamo zajedno i rekao da će to reći večeras za stolom. Tako da, ne znam da... Ima, sve aj što sam molim te rekao, samo... Zavisno je. Ako Sreća, možem kaže. Kassandra Sreća, eto... Ne, sam, Bebice, da ja te bih šeta. Oni što te napadaju, one kontaju da se ti dokazuješ, Miljani, tako Ko što napadaš je Zolu, napadao? Ko kapiraš? je ovaj Ma ne, pričao ja nešto? Ti se smiješ za stolom ondje, a oni ne kapiraju da ti se smiješ zato što tebi Miljana ispadne da ti pokazuje ljubav tako što napada Zolu, razumiješ? Ti si to utripovo, da ona tebi tako Gerondo. pokazuje, a to Ne, tamo je... nema to veze. Da, Ne. ima, Kassandra, šta, ajde, da, hvala, imamo još 5 minuta zajedno samo. Jeste. A Irma! tebi to ego, Irma! pa, Ajde, stvarno, ne, brate, kakav je način? Vjeruj da se voli ni dvoje, a ona je njoj, sve Ne slovo mi se što ne radi je jedino način da komunicira s njom i opravdanje. Kazne, Da. osvet, ovo, povređena žena. A ja kružno ono što je ptovo. Sotono. Nenade, nastavi, molim te, evo, imamo malo vremena baš, Tako da, brate. Nevena je sad upravo rekla da će izneti to večeras na stolu tamo. A šta zove da se da spavim? Da li bi ti prisao da ideš na Rajsko ostrovo sa Zolom i sa... Ne, naravno, to sam rekao i sinoć, tako da nemam potrebu. A šta ako bi Milja Uopšte, ja njega ne primećujem uopšte, on dok se meni ne obrati, ja nemam potrebu da mu se obratim. Ozbiljno. Tako da on... A reci mi, kad bi Miljana pristala, ti bi... Pa ni ono Miljana podržao. neće da pristane i ona neće da ide, tako da to je... Sigurno. Ona je to, ona je, 100%. ali ona je to predložila. A da, ona tu tera neku šalu sa njim za jebancu, jutro si išao Da, da. isto, isto išao da ga budi, E, si valjda... ti odvezao da Ne, ne, nisam, ja sam da doručkovao tad. A Ja što ti ne mislim da je... kažeš, brate, koji ti kurac ne radi to Ja sam više? to rekao 1000 puta, ona je rekla da neće, jutro si ponovo rekla da neće, A jer tako je Đedović svaki dan, jel? Đedović je rekao valjda da ide da ga budi i ona je zbog toga otišla, tako da... Znači, ti misliš da Miljana ništa ne bi imala sa njim kad bi sutra... Ne, 100%, ja sam to rekao, to garantujem, to je 100%, sam siguran u to. Da. Tako da... U to si siguran, je li tako? 100% sam siguran u to, da. Dobro, eto, vidjet ćemo šta će se sve dešavati. Da sve ovo što radi, to je neka sprdnja, ne, ona malo pomerite granice, sve... I sami znati kakva je, tako da nema... Da. Da, to, da, a reci mi, to kad znaš da je sprdnja, šta ti dođe da bježiš? Ne, to sam i rekao, zato što neću to da trpim. Nemam potrebe Pa tu da mene dobro, ali neko... kad je takva, kad razumeš da nema to... budala, da neko pravi Ne, budalu od mene, sećaš da me napravo pravi žrtvom, da mene sažaljeva i sve ostalo. Znači, ja sam rekao i to je to. Ne bi volio da si žrtva i to, ne? Tako Ne je, bi volio da tako te je. Neću nazivaju... zašto bi bio žrtva, zašto bi neko mene žalio i sve ostalo. Da, eto, čuli smo da su i tvoji malo napolju, da kažem, još više ljuti na tebe nego što su bili. Ma nije, to tamo je sve isto, znači to nema šta, to znam zato što imam informacije, dobijam redovno, tako da nema, sve isto kao što je bilo. Imaš Znači, informacije tako to da je sve tako okej, je, tako tako? E pa dobro, nema brige. Tako Nema da. brige, eto, to je bio naš, da kažem, Janjuše, Nenad Macanović. Nažalost, nemamo puno vremena, nastavit ćemo Nemamo. sljedeći petak. Ćeš nam biti prvi gost da ćemo Baš. nastaviti Imaš da malo, prozoriš jer nekoga? jednostavno više nemamo... Ma nemam koga, neću da pozdravim nikog, ja to, mene to ne zanima. Pa tu uvijek neko pozdravi nekoga. Pozdravljam prijatelje, drugare, sve, pa se, porodicu moju, vidimo se brzo. Eee, Brzo vidiš će da kako on prođe. zna šta ga pita. Tako da, eto, veliki pozdrav i od nas za njih. Janjuše, došli smo do samog kraja naše emisije. Kao i svakog petka u našoj emisiji, eto, imamo naše pozdrave, naravno, da pozdravimo